Dva. I jedna i druga. Gospodin priča jednu stvar, Aneli priča sasvim drugu stvar. Sredina je negdje na kraju. Zašto si ti otišao za Asmina ako ti znaš da on nema ni dinara, niti... Mi znamo vrlo dobro da šta izjavljuju i drugi novinari i učesnici u zadruge koji su proveli neko vreme s njom, da je ona sponzoruša, da ona samo trči za momcima koji imaju novac. I ti si upoznala Anela koji... Asmina koji nema novac, pa šta će ti sa njim onda? I prema tome, znači, ti si pikirano išla, jer on je pojavio se sa Lamborghinijem, ovim, onim, tako da je ona vrlo svjesno ušla u taj odnos. Jer ona mislila da je on milioner, možda i jeste čovjek milioner. Mi stvarno ne znamo da nismo čuli njegovu drugu stranu. Tako da je najbolje da... On joj rekao da ima svoj stan, pa je posle priznao da je taj stan pod rentom, da je iznimljivo automobile, ali nekako, sad naravno u pravosti ti kad kažeš mi ne možemo znati kompletnu istinu, zato što zaista uvek je istina negde, ima dva kraja i on ima zaista jednu priču s polja, ona ima totalno diametralno suprotnu priču unutra, po nekim parametrima se poklope, ali to su retki momenti, ali nekako nije ga kada priča o njemu, kada govori o samom upoznavanju, o početku, koliko im je bilo teško kad su dobili dete, da su se susretali iz njenog ugla sa nemaštinom. Ona kaže da recimo nekih 15 dana od njihovog rođenja njihovog deteta da je on počeo da radi, da je stao na noge i onda priznaje da je u tim trenucima kasnije zarađivo. I nekako kad slušamo nju, priča deluje poprilično realno, zato što kada je ispada ok, nekako deluje da ga ona zaista pohvali za to. Kada je bilo lošije stanje, opet deluje da govori iskreno po tom pitanju šta misli. Mi smo vidjeli u više navrata da ona ne priča istinu, da ne govori sve što je tako. Ona je lepo, postoje sad Instagram i postoje te društvene mreže, kako su se oni upoznali. Lepo ona njega vidjela na nekim lepim destinacijama, putovanjima, lepim automobilima. To su lepi izlasci, večere, plaže. I ona je njega svesno pikirala. Ona je došla kod njega, kako su upoznali prva, dva, tri dana. Pre svega, kako ti možeš da stupiš u odnos i da spavaš sa nekim bez zaštite, ako čovjeka ne poznaješ, niko je ni šta je. Da, jer ona rekla... kako poznavali to, da. Molim? Da, da, da. I ne znaš da li ima neku bolest, da li ovo, o čemu se to radi. I posle dva dana ti ostaješ trudna. Tako je možda ljubav na prvi pogled. I bez svega toga. Pa znaš kako kaže, ljubav je slepa, padne ti mrak na oči, ne razmišljaš. Pa dobro, nije baš nekad to sve tek tako. Nekad se ljudi posle toga kaju na tenane, ali... Pa dobro, ko se ženi na brzinu, taj se kaje na te nane. Imamo i takvih u eliti, imamo da, i takvih. Da, jer smo mi čuli da je ona otišla posle za Sarajevo, posle mjesec i po dana, to je gospodin izjavljivo u nekim drugim portalima, u nekim drugim emisijama. Kad mi sve oduzmimo i dodamo, vidimo da tu, ona izjavljuje da je ona bila 3 godine u vezi sa... Da su živjeli non stop, a gospodin kaže da je za 3 godine samo 8 mjeseci bio sa njom u vezi, da je ona živjela u Dubrovniku i u Sarajevu, da su se povremeno viđali. Šta je tu tačno? E pa vidiš, tako i nekako nikako da im se poklope priče. Ništa se... Ali kako ti deluje to što ona kaže, ja baš želim da se suočim sa njim. Ona insistira da se suoču i nekako kad tako nešto čujemo, stičemo neki dojam da se ona ne plaši ničega, da bi ona imala hrabrosti da se suoči i zbog toga dobar deo gledalaca misli da ona možda govori istinu baš zato što i nema problem da se suoči sa njim. Pa ja bi najviše volio to da se desi. Da znamo baš o čemu se radi. Pravi, znate da moja ćerka u Zaduzi 3, kad je tako Majo lažeš, Majo lažu, da je nju su vodili na pravi detekt ko laži i od 20 pitanja Maja je prošla 19. Samo je pogrešila kad se rodila. Ono najlakše pitanje. Zbunila se kad se rodila, pogrešila datum. I na tome to je najkorektnije i da vidimo što će da pokaže detektor laži. Ako sam ja tebe dobro razumela, ona je videla njegov lagodan život po tebi na Instagramu i ona se upecala na to, međutim, kasnije je videla da to baš i nije bilo tako na početku. Ti misliš da je ona lovac na bogate muškarce? Ili ne? Pošto je sinoć, izvini što te prekidam, izjavila da je imala dečka koji imao novca, ali da je imala i dosta veza sa momcima koji nisu imali novca, gde ona njih finansijski pomagala. Pa gospodin je pržulj, nije pržulj, kako se izašao? Mić. Ne Mića, nego iz Šapca ovaj dečak, političar, izašao i napustio sam. Aha, on, Aleksandar. Aleksandar, skoro izjavio u nekoj emisiji da je njegov prijatelj, sedeli su u kancelariji, baš pre neki dan je bila emisija o tome, da je on preko društvene mreze, Aneli ga je kuckali su i on je njoj poslao poruku, kaže, dođi za Beograd, ona je istog momenta upalila automobil i došla je u Beograd i bila ovdje 2-3 dana. Devojka koja dolazi na poziv.
Onda su otputovali, da li u Dubaji, u Rim, ne znam gde su već bili. Tako da žena voli lagodan život. To su oni izjavili. Ja samo pričam što pročitamo i što vidimo na televiziji po portalima. Pa dobro, neka mi se uvek držimo od svega što oni izgovore. Baš i on je rekao, baš želim da kažem Janji šta će ti to treba u životu. Videli smo isto i sada neki su bili naši poznati voditelji kod njih u Sarajevu dole. Ni mama, ni sestra, niko ne otvara vrata, niti bilo šta. Neće se odazovu novinarima da daju taj čuveni intervju. Moram da ti kažem nešto. Uskoro će na televiziji Pink u premijeri biti taj ekskluzivni intervju iz njihovog porodičnog doma. To smo mi videli do sada. Mi samo možda pričamo šta vidimo i šta nema priložu preko malih ekrana. Istina. Idemo mi tako i odmah na idući naslov, jel može? Idemo da vidimo šta je još aktuelno u noći iza nas. Kaže da sam monstrum, što sam City poslao poklon za Noru. Janjuš besan kao ris rešio da Aneli otkrije sve što radi Asmin, ona izustila samo jedno. Kako ti deluje to što je Janjuš saznao i podelio sa takmičarima iz elite, naravno i sa Aneli, šta je njen bivši suprug, eto možemo ga tako nazvati, da li su bili u verskom braku ili ne, to me više i nervira kad tako pominju, ljudi su živeli 3 godine zajedno, prosto imaju dete, dalje papir ili nije papir, apsolutno da, to je samo forma suštine, živeli su u vanbračnoj zajednici, ako ništa drugo. Janjuš se dešila strašna stvar. Ja nimalo nemam lepo mišljenje o njemu. Ja sam izjavio sa očišće porodice Janjušević, ali on je otišao na 40 dana bratu i tamo desilo se. I sad umjesto čovjek da je u žalosti, on kuca internet, gleda ko šta piše, skuplja informacije da bi došao u elitu i sad tamo da ko šta je rekao napolju. To se meni nimalo ne događa i da ima sveže informacije. Ja sam prošle godine imao smrtni slučaj, meni je otac umreo i Maju su izveli produkciju, je dozvolila da dođe Maja na sahranu, upali dedi sveću. Ljudi su došli, profesor. Maja je došla sa 4 momka iz obezbeđenja, sa devojkom iz produkcije. Niko do Maje nije mogao da priđe. Samo je izjavila saučiću, upalila deki sveću i otišla. To niti nikako, a ja još vidim da ima dodire sa telefonom, da je i kad je izašao brat, on je mjesec dana skoro bio na polju, skupo informacije, slikao se sa Anelinom čerkicom, uneo je čak i sliku tamo, tako da je radio neke stvari koje nisu realne. Dobro, ali da li ste imao prostora po svojim sobstvenim nahođenjima, da li prosto želi ili ne želi da se vrati nazad u format, jer zaista situacija koja mu se dogodila je tako da prosto nema očekivanja od njega, on je odlučio da se vrati i tu svakom u čast ima on i ćerku i porodicu ima zašto dalje da se bori, ali prosto bilo je na njemu da li želi da se vrati i uopšte nisu... Što se kaže, ni postojali vremenski rokovi, jer kad se zaista desi tako velika tragedija, nažalost, ne želimo je nikome. Prosto, za svakog individualno vreme, koliko mu treba da se povrati, da li uopšte može da smogne snagi da nastavi da živi i funkcioniš? Anastasija, izvini, molim te, pre neko večer u svađi, Maja mu je rekla, ali ti si meni ostavio kada je meni bilo najteže. Ti si meni ostavio trudno i nisi se javljao na telefon. Kaže, to je jedna žena koja je mnogo jaka i poznata, je za to znala. Kaže, nisi mi se javila. I ja za to nisam znao. I Maja sa mamom otišla i uradila je abortus. Dakle, da li je to nešto... I umjesto danas da sam ja šetao psa, moje unuče po knez Mihajlovoj, ja sam danas šetao psa. Prema tome, to je mene mnogo pogodilo, jer ko zna, posle svega toga, da li može Maja posle da ima i decu, prema tome, on je za mene jedan običan monstrum. To je opravdana bol. Me shvate, ja imam... Razlog zašto sam ogorčen na njega. Naravno, meni je stvarno žao što se desilo tom dečku u 20. On je generacija moje čerke. Stvarno mi je to žao i to je strašna stvar. Ali on, posle svega, on udara na Maju, kaže, kaže, hvala Bogu, kaže, to što si uradila. Zamisli to da neko izjavi. Maja da spominja, to jest verovatno pomišlja na oca. Taki, da li je to nešto što te najviše zabolelo kada je relacija Maje i Janjuša u pitanju, s obzirom da ti, koliko god si s jedne strane patrijarhalan otac, s druge strane si liberalan, nekako nacija te je zavolela, ti negde dođeš ovako za naciju kao najpopularniji tata reality učesnice i... Mnogi su i komentarisali, s jedne strane neki su te osuđivali, a opet druga polovina ljudi te je hvalila i rekla kako Maja ima savremenog tatu koji može da je razume i u kakvim god je ona životnim situacijama nađe joj se kao podrška. Sad si mi rekao da nisi odmah za to znao, možda bi drugčije reagovao i drugčije pričao sa Majom. Ne bih to na to uradila sigurno.
Da sam ja za to znao, sigurno ne bi. Ja bi sad imao unuče kući. Ne zanima da li je to Janjo, Žika, Laza. Ja želim da imam unuče od moje ćerke. Da, zašto da ne? Ovako nas je sve manje i manje, zašto se ne bi širila ljubav i deca? Koliko te je zabolelo to kada si čuo? Ja znam kako je bilo Maji. Da je Maja 10 dana bila i lekuje, da je bila totalno devojka van sebe. Jer oni su krili od mene par dana. I kad sam ja došao, kad sam vidio devojka našla liči da je ona oslabila par kilograma, sva bleda. I kažem, šta se desilo? Kaže, ali ja tebi to moram da krije, pošto ona ništa ne krije od mene u životu. Kaže, desila se jedna strast. Kaže, pogledaj papire na stolu. Kad sam ja pogledao, počeo sam ja da završim na svoj način, ali bolje što se tako nije završilo, što je on ušao u zadrugu. To je strašna stvar. Ipak ja živim za nju, ja sam nju sam od nego od 15 mjeseci. Što vi mislite, ja ne mogu doći u zadrugu tamo i u zadrugu 1, 2, 3, pa ja sam uvijek aktuelan. I to samo su i moje drugarice, moje prijateljice, ljubavnice, nebitno. Šta je to, napravio bih haos tamo. Ali ipak ja sam ostao da čuvam svoje dete i da uvijek budem uz moju ćerku tu. Od 15 mjeseci ja sam samohrana mama. A oni ostavljaju dete po komšiluku i oni ne znaju gdje su njihova deca. Evo, Janjuš kaže da za 6 godina sam 8 mjeseci bio sa malom, kako mu se zove, ćerkicama? Kruna. Sa Krunom. To je strašna stvar. Dete treba da imaju oca i majku pored sebe. Ali dobro, takva im je sudbina. Koliko si tak i bio pod...